Mi smo počeli pre 8 godina. Od spavaonice Novog Beograda napravili smo grad za ponos, najmoderniji i najbolji grad u Srbiji, veći zajedno od Čačka, Kruševca i Subotice, u kome se danas najbolje živi. Mi smo rekonstruisali 120 škola, napravili 4 nove i pravimo još 4. Rešavamo probleme obdaništa. Do kraja ove godine 2000 dece će čekati na obdaništa, ali do kraja sledeće ni jedno. A pre 10 godina smo našu decu slali u obdaništa, moleći se Bogu da se vrate zdrava i čitava, jer su bila buđava, memljiva, jer su padali ormari sa zidova. To je bio Beograd. To je bio Beograd. Ulazili smo u gradski saobraćaj tako što molimo Bogu da dođe autobus, a kad dođe srušimo sve zakone fizike do njega uđemo. Mi smo sve vreme vodili politiku koja se zaista brine o običnom čoveku, ne visoku politiku, nego brigu o običnom čoveku. Mi smo započeli obilaznicu zaista pre godinu dana i ja vam garantujem da će ta obilaznica oko Beograda biti gotova na vreme. Mi smo rekonstruisali stari Savski most, on se sutra otvara. Mi smo završili tender za novi most, on počinje da se gradi. Mi rekonstruišemo Pančevački most posle 30 i nešto godina i počinjemo Gazelu. I nemojte oni koji su svojom politikom srušili desetine mosta u ovoj zemlji nama o mostovima da pričaju. Samo nas pustite da radimo i nemojte da smetate.